Na Veliku sredu sećamo se dva događaja. Prvi je pomazanje Gospodnje mirom od strane žene koja je vodila grešni život, a drugi je Judina izdaja. Svake srede tokom godine sećamo se Velike srede, sećamo se Judine izdaje, zato i postimo. Jedan od razloga posta je da nam Bog da snage da se kroz post sredom dovoljno utvrdimo da ne postanemo i sami izdajnici kao Juda. Ruski jeromonah Pavle Šerbačev piše: reč izdaja ima svoje korene u grčkoj reči didamai. On to kaže zbog toga što je u Starom zavetu korišćeni su uvek neki drugi izrazi, a ne reč izdaja, jer je više korišćena u Novom zavetu. I onda kaže: a predati se izgovara se para didamai, što znači predati od Boga nekome. Kome? Satani. Jer posle izdaje spasitelja, Juda je predat Satani. Zašto je došlo do ove izdaje? Koji su bili njegovi motivi? Sveti oci kažu da je motiv ove izdaje bila strast zvana ljubav prema novcu. Mnoge strasti žive u nama, ali po učenju svetih otaca postoji samo jedna strast, srebroljublje, koja nema prirodno poreklo niti osnova u ljudskoj prirodi. Ali ipak koliko ljudi vidimo, ne samo u davnini, u ovom strašnom događaju Judine izdaje, nego svuda oko nas, one koji su vođeni ovom strašću da čine veoma nedostojanstvena dela ili čak strašne zločine. Tako piše jeromonah Pavle Šerbačev. A inače, svima nama je poznato da je ličnost Jude oduvek privlačila posebnu pažnju. Mnogi se pitaju kako se dogodilo da je Gospod izabrao čoveka za svog učenika iako je savršeno znao da će ga izdati. Ili zašto je ovaj čovek koji je obuzet strašću srebroljublja izdao Hrista, a zatim osetio žaljenje, ali ne pokajanje. Bacio je 30 srebrnika i obesio se umjesto da se vrati apostolima da traži oproštaj od Gospoda, nego nije mogao da podnese strašnu grižu savesti. Sve su to pitanja na koje uopšte nije lako dati odgovor. I u celom evanđelskom narativu vidimo da je Juda posebno voleo novac i Gospod je to primetio, ali je istovremeno bio strpljiv i dao mu je šansu za pokajanje, za promenu koju Juda nije iskoristio. I ponovo ruski jeromonah Pavle piše veoma zanimljiv odgovor na sva ova pitanja. Nijedna strast se ne rađa iznenada. Ona se nosi i neguje, baš kao što biljka traži vreme kad raste iz semena i biljka ima svoje uslove, svoje uzroke, periode i potrebno je vreme pre nego što se izlije u akciju. Tako isto i sa rađanjem vrline. Evanđelska priča o grešnoj ženi koja je pomazala spasiteljeve noge u kući Simona Gubavog i priča o Judi su dve duboko suprotne priče. Zašto? Zato što je u očima judaističkog društva ta žena bila izdajica. Ona je bila ta koja je izdala Boga. A ljudi su na nju gledali kao na izopštenu, kao odvratnu Bogu. I ona nije smela ni da priđe ljudima koji žive po zakonu. Ali ko što ranije rekao smo da svaka strast sazreva i donosi plod u svoje vreme, tako isto i svaka vrlina ima svoje vreme i ona vremenom sazreva. Potreban joj je period, poreklo i okolnosti. Žena je donela dragocenu smirnu i nije mogla odmah da kupi tu smirnu jer je mnogo koštala. To znači, po rečima tumača i evanđelja, da je dugo u srcu nosila ljubav prema spasitelju dok je štedela da kupi smirnu, koja je u to vreme bila vrlo skupa, i donela je to kao dragoceni dar Gospodu. A istovremeno, Juda je učinio ovo strašno delo izdaje iako je bio apostol i blizak spasitelju. Mada ni na koji način od spasitelja nije bio niti potlačen, niti uvređen. Očigledno je strast u njemu dugo sazrevala, kao što je vrlina sazrevala u srcu bludnice.
Nosio ju je Juda u svom srcu, nije je presekao na vreme, nije gledao na put na kom je mogao odmah da uništi ovu strahotu u sebi, samo da se pokajao pred Bogom. I kako kažu sveti oci, tako ne bi postao izdajnik. Na Veliki petak ćemo čuti dirljive stihove. Koji razlog te je naveo, Judo, da izdaš Spasitelja? Da li te izbacio iz društva apostola? Da li te lišio dara isceljenja? Kada si bio na večeri sa ostalima, da li te je oterao sa trpeze? Kada je drugima oprao noge, da li je prošao pored tebe? Koliko je blagoslova koje si ti zaboravio? Sve je to učinio Spasitelj za Judu potpuno isto kao i za druge apostole. Zato mi moramo pažljivo da posmatramo svoju dušu. Da nas oni izdanci kukolja, koji se ponekad rađaju u dubini našeg srca, ne bi obuzeli i doveli do tako strašnog kraja kao što je Judin kraj. Jer pod maskom na izgled dobrih ciljeva i razloga često se kriju strašne demonske zamke koje mogu uništiti čovjekov život. A uništenje života je rušenje najdragocenijeg temelja koji je Bog dao čovjeku na zemlji, a to je dar zajednice sa Bogom. I ujedno ugledajmo se i na tu bludnicu koja je bez obzira na svoje grehe donela dar Bogu. Kakav dar? Dar ljubavi. Piše otac Serafim Rose, kada postanemo svesniji strasti u sebi i počnemo da se borimo protiv njih, nećemo im dozvoliti da započnu proces koji je viđen kod Jude. Juda je krenuo od veoma male stvari, brinući se za pravilno korištenje novca. I od tako malih stvari stigao je do izdaje Boga Spasitelja. Moramo biti trezveni, ne predajući se samo tome kako da ispunjavamo svoje strasti, već da se trgnemo, probudimo i počnemo slediti Hrista da bismo spasili svoje duše. Eto toliko od mene danas. Želim svako dobro i učvršćenje u Gospodu Hristu.